50 nijansi siva je željno iščekivana filmska adaptacija istoimenog erotskog bestsellera koji je postao svetski fenomen. Film, kao i knjiga, je priča o sadomazo romansi između studentkinje i misterioznog milijardera. A kako siva groznica nije zaobišla ni Srbiju, jer su karte za premijeru koja je zakazana za 11. februar već rasprodate, istraživali smo da li knjiga i film mogu da budu zamena za nešto što nam nedostaje u stvarnom životu. Ovo je unazad nekoliko sedmica najtraženiji komad hartije. Karta za premijeru filma 50 nijansi siva. Postoji sad trenutno 1,5 miliona prodatih karata u svetu, što je apsolutni fenomen i te cifre se menjaju iz dana u dan. Otkako nam je ekipa filma letos zagolicala maštu prvim trejlerom, ovo filmsko ostvarenje ne čekaju samo obožavaoci knjige 50 nijansi siva autorke E.L. James, već i pravi filmofili. Moram da priznam da je ovo na većini kompjutera u našoj firmi, ne samo na ženskim kompjuterima, već i na kompjuterima muških kolega, što samo potvrđuje da ovaj film i ova tema izaziva ogromnu pažnju, ali sam sigurna da više od 50% populacije muškaraca takođe zanima šta se događa između Jamie Dornana i Dakota Johnson, koji su inače glavni protagonisti. A ove mlade zvezde u usponu Dakota i Jamie glume Anastasiju Steele, studentkinju književnosti, i milijardera Christiana Greya. Interesantno je da je 25-godišnja Dakota ćerka Melanie Griffith i Dona Johnsona. Ona kaže da neće dozvoliti roditeljima da gledaju film. Dok je 32-godišnji Jamie, koji je u filmskoj industriji poznat po nadimku Zlatni torzo, oženjen i ima jednogodišnju ćerku. Najinteresantniji je ipak privatni život rediteljke filma Sam Taylor-Johnson, koja je u braku sa 25 godina mlađim glumcem Aaronom Johnsonom. Nije poznato da li je inspiraciju za neke scene u filmu tražila upravo u svojoj spavaćoj sobi. Ja ne smijem da kažem o kojim scenama ja konkretno razgovaram sa svojim koleginicama, šalim se naravno. Mi samo razmišljamo o tome da li će nam Kristijan i Anastazija zapravo na velikom platnu pokazati ono što smo mi individualno lično doživjeli i kako smo mi zamišljali te likove dok smo čitali trilogiju. Ni film ni knjiga nemaju nikakvu umetničku vrednost, niti šalju neku poruku. To je pornografija za mame. Čula su se i ovakva mišljenja. Međutim, lisice, bičevi, maske i razne igrice, sve što Anastasija i Kristijan doživljavaju i proživljavaju, možda su samo poruka da u nečiju sobu treba uneti po koju nijansu sive. Say I did stay. What would happen? Blagi stepen sadomazohističke stimulacije se nekada smatra u nekoj erotskoj komunikaciji nekih partnerima i poželjnim stimulativnim sredstvom, inače normalne seksualne aktivnosti, ali postoji ona rečenica stalih Latina, ne quid nimis, ništa previše. Ako ste uživali dok ste čitali knjigu i jedva čekate da vidite film, a potajno želite da se i vama dogodi makar jedna avantura iz Grejove crvene sobe, ne stidite se. Knjige i filmovi, osim toga što simuliraju realnost, oni mogu biti faktor nadoknade onoga što u sopstvenim životima čovek nema priliku da proživi. Svidelo se nekima ili ne, ovde statistika ima poslednju reč. Ovakvog interesovanja za jedan strani film u Srbiji nije bilo još od Titanika. Opasno nam se približio sportski događaj koji prati cela planeta. Može se reći da je to zapravo sportski Oskar. U pitanju je Super Bowl i nekako se čini da mi nismo bili zainteresovani mnogo za ovo sportsko čudo do nedavno, ali mislim da će se ove godine stvari ozbiljno promeniti i tim povodom sam pozvao Ryana Rowlandsa, šefa public relationa američke ambasade. Dobro jutro, dobrodošao. Hvala lepo, hvala na pozivu također. Super Bowl nam je tu. Blizu je i mi smo spremni smo za taj događaj, pratit ćemo ga, ali postoji jedno iznenađenje. To će se dogoditi sada u nedelju na Keju oslobođenja. Ovaj događaj je prekrasan događaj i je mogućnost za ljudi odavde u Srbiji da znaju više o futbolu, o američkom futbolu. Znam da vi igra futbol vrlo dobro, ali američki futbol je različita stvar. I Zemunski pirati su organizovali ovaj događaj, podržali smo događaj, ali ovo je za decu, za odrasle
I svi će imati mogućnost da treniraju malo i da drži loptu kao vi, da znaju više o pravili i da ima dobru zabavu. To iskustvo. Da, tako je. To će se dogoditi u nedelju od 13:30 do 16:30 u balonu na keju Oslobođenja broj 11 i program je zamišljen tako što postoji i sportski poligon, postoje razne igre i ono što je interesantno to je što će svi moći da probaju zapravo opremu za američki fudbal. Tako je. Oprema je velika i mi smo, čast nam je bio da podržamo srpski tim američkog fudbala i oni imaju opremu od nas, tačno iz Amerike. 300 mladi sad mogu da igraju fudbal jer imaju ovu opremu. I tokom događaja će biti mogućnost da gleda kako je helmet, kako su shoulder pads. I opasan sport je bez opreme, ali ima različiti stila igra također. Ima nešto se zove flag football i zato deca može da igra fudbal bez straha. Bez da će da se povrede. Da. I to je značajno jer ovdje u Srbiji ova liga postoji i deca imaju mogućnost da uči o američkom fudbalu od početka. Ja sam igrao pravi američki fudbal, ali pre toga ja sam igrao flag fudbal i učio sam mnogo o pravilama, kako da budem quarterback ili running back i zato korak po korak je važno da uči mali o američkom fudbalu. U principu svaki sport je zdrav i ono što je lepa stvar to je što imamo način da se upoznamo sa novim sportom, odnosno novim sportom za nas i da ga promovišemo u smislu da se što više mladih ljudi bavi i američkim fudbalom. Tako je. Ovaj dres je dres srpski nacionalni tim i imao sam mogućnost da gledam njihovu utakmicu u Milanu. Oni su pobedili. Odličan tim je. Mislim da za sad Srbija ima jedan igrač u Americi koji ima stipendiju da igra na univerzitetu. U budućnosti siguran sam da više i više igrača iz Srbije će imati slične mogućnosti. Da, i sport je lep put do obrazovanja u svakom slučaju. Istina je. Ali Super Bowl je zapravo jedan veliki fenomen. To je, ja sam rekao, to je kao Oskar. Koliko para su potrošili ove godine? Broj je neverovatan. Da. I jedimo premnogo, pijemo premnogo ponekad. Reklame su najskuplje reklame u svetu tokom Super Bowla jer ima toliko mnogo ljudi koji gledaju Super Bowl. Jasno. Da. Mislim da reklama za 30 sekunda vredi oko kao $40 miliona za 30 sekunda ili manje. Zamisli kad bi nam dali samo 1%, tebi i meni. 1% od tih reklama. Kako bi bili sreće. Ko će pevati nacionalnu himnu ove godine? Nisam siguran ko će peva to, ali tokom halftime je kao nastup. Katy Perry će biti deo događaja. I stvarno nije samo za muškarce. Zabava je... I za žene, i za... Da. Pa evo ovdje vidimo, ovo je interesantna stvar. Ovo je, na primjer, dres za devojčice. Tako je. I devojčice koje žele da se bave američkim fudbalom mogu. Evo kako izgleda dres. Lepo roze. Ovaj dres je dres moje ćerke. I ovo također je znak podrške NFL-a
za rak dojke. Da. Tokom meseca oktobra svi igrači imaju nešto sa rozavom na dresu. I tako NFL skuplja novac zapravo za istraživanje. Tako je. I također je da raste znanje o raku i vrlo uspešna akcija je i će biti odlično ako gledamo nešto slično sa Zvezdom, sa Partizanom ili nešto tako. I za kraj, samo moram da te pitam za koga navijaš? Ja moram da kažem da Seahawks ova godina su moj tim. Da budem iskren, Steelers su moj omiljen tim, ali oni nisu pobedili u play-offu i zato Russell Wilson je odličan quarterback. On je igrao na univerzitetu sa Wisconsinom. Moj otac je iz Wisconsina i zato... Pa sve to ima veze, pa naravno. Tako je. Hvala mnogo i vidimo se u nedelju. Dobro. To je to. Hvala lepo. A svi obožavaoci crtanog serijala Ice Age imaće priliku da uživaju u pustolovini na ledu zajedno sa glavnim junacima i njihovim prijateljima. Junaci iz čuvenog filmskog serijala živeće na ledu i u našoj prestonici od danas. Ledeno doba uživo prikazuje se širom Evrope, a sada će i publiku u Beogradu voditi na putovanje sa novom pričom zasnovanom na prva 3 dela filma. Predstava je sinhronizovana na srpski, a glasove glavnim junacima pozajmljuju domaći glumci Voja Brajović, Nikola Đuričko, Srđan Miletić, Isidora Minić, Goran Jeftić i drugi, dok je režija sinhronizacije poverena Draganu Vujiću Vujkitu. Ledeno doba uživo donosi priču o avanturama jednog neobičnog krda iz ledenog doba koja živi zajedno kao jedna velika porodica. To će biti mešavina filma, akrobacija, umetničkog klizanja i plesa, koja gledaoce vodi u nove avanture ledenog doba pune neizvesnosti, uzbuđenja i smeha. Predstavu su kreirala najveća imena u kreativnoj industriji zabave. Za kostime, koji su verodostojno živeli animirane junake na ledu, bio je zadužen Michael Curry, koji ima impresivnu karijeru u kompaniji Disney. Muzike i umetnosti nikada dosta i zato sam odlučio da se malo bolje upoznamo sa duom koji privlači sve više ljubitelja ove umetnosti i evo, zaista mi je čast da predstavim 2 mlade dame koje svojim radom i jedinstvenim muzičkim izrazom iza kog stoji veliki talenat i trud plene i opijaju sve prisutne po dvoranama u kojima nastupaju, a njih 2 su Katarina i Ljubica. Dobro jutro, hvala vam što ste došle. Dobro jutro. Hvala. Vi zaista radite već nekoliko godina zajedno. Iza vas su mnogi uspesi, iza vas je i veliki trud pre svega. I za početak, ajde upoznajte me malo više sa uopšte pravcem kojim ste krenule. To je zapravo jazz fusion sa etno momentima, je li tako? I sa momentima klasike. Pošto smo mi klasični muzičari, obrazovani smo u klasici i svirale smo u početku kao klasični duo. I pre 2 godine smo odlučile da se malo oslobodimo i onda smo ubacili u naš žanr i elemente džeza i elemente etno muzike. I u suštini to je jedan jako slobodan žanr i jako volimo improvizovanje. Pa da, ono što je u stvari najlepše kod vašeg nastupa to je što se vidi da vas 2 zapravo se sve vreme igrate. Meni je tako delovalo. Pa jeste, zapravo verovatno je to i rezultat toga što smo Ljubica i ja, pre toga što smo počeli da se bavimo improvizacijama, bile još uvijek smo jako dobre prijateljice i možda nekako... Zar se ne vidi? I onda smo nekako
jako slobodne u tom nekom našem odnosu na sceni. Nema nikakvih stega. Sad već znamo kako koja razmišlja, šta koja osjeća. I jako je zanimljivo da nas dosta inspiriše taj trenutak. Publika, prostor i atmosfera. Tako da mi nekad se dogodi da napravimo i program, da kažem, tu neku set listu pre koncerta, ali se to potpuno izmeni na koncertu. U stvari, ne znate koliko koncert traje. Vi ne znate da li će to kao teniski meč. Ne znate da li će trajati sat vremena ili 4 sata. To je to. Od klasike do sevdaha. Mi to tako zovemo. Bukvalno kako nas ponese trenutak. Ono što je stvarno interesantno to je da osim koncerata vi zapravo radite i složenije performanse. Vi sarađujete sa mnogim poznatim muzičarima, vi sarađujete sa DJ-evima, uskoro počinjete da radite, ako se ne varam, i sa VJ-evima, odnosno vi imate i videomaterijal koji vas prati i to je vrlo složeno, a svi znamo u kakvom su stanju umetnost i kultura danas. To je ta Don Kihotovska borba koju svi vodimo, ali vas dve se tu jako lepo snalazite. Pa slažem se da je u današnje vreme jako teško u Srbiji, pogotovo za neki pravac kojim se mi bavimo. Ali evo, da iskoristim i ovu priliku da kažem, postoji jako kvalitetna muzička scena koja nije toliko popularizovana na malim ekranima. Doduše, preko interneta jeste, zavisi sad koja publika prati, ali nekako mi spadamo u tu neku alternativniju scenu koja još uvek nije toliko popularizovana, ali eto, radimo sa Ali istrajavate. Jeste. I mislim da baš ti performansi, eto i sa DJ-evima, kao što je Vid Marjanović, Marko Stojanović, Luis i razni vizualni umetnici, mi u stvari dovodimo do toga da zainteresujemo najrazličitije ljude i da kažem iz starosnih doba da dođu na naše koncerte i performanse. Sad ono što mi je također interesantno to je da osim performansima i osim koncertima bavila ste se i primenjenom muzikom. Ako se ne varam, radile ste i za pozorište i za film. Jesmo, da. Mislim, prilično ste mlade, a dosta ste već postigle. Da, radile smo baš prošle godine u ovo vreme. Radile smo muziku za predstavu Mali princ. To je bio diplomski rad naše glumice Nevene Ristić. I to je bilo jedno divno iskustvo. Također radili smo muziku za film Čistač, jedan kratkometražni film. I prosto jako nas inspiriše filmska umetnost i pozorišna umetnost, isto kao i pisci, odnosno tekst. Tako da ubacujemo, volimo da spajamo i vizuelne. Pročitao sam negde vašu izjavu da se vi u stvari trudite da spojite što više umetnosti odjednom. To jeste. Evo, Ljubica, na primjer, jako voli... Hekla, šalim se. Pa, moguće da će se tako nešto i dogoditi na našem... Ti možda, ja ne znam da li ću baš da hekla. Jeste, mi smo veliki ljubitelji mode i uvek nekako se trudimo i da kroz taj neki vizualni moment spojimo, tako da na nekom od sledećih performansa će se dogoditi da ćemo i vizualne umetnike izbaciti na scenu malo. Ja u sve si odala sada. Izbaciti na scenu ili izbaciti sada. Ja da ostane tajna, ali nema veze sad. Jeste, ali i evo Ljubica ima jako lepe momente sa svojim recitovanjem. Ljubice? Da, i ona ima jedan jako veliki talent i nekako potpuno hipnotiše tu publiku. I zaista na našem posljednjem koncertu to je bio nekako... Svi su bili hipnotisani. Apsolutno, to je bila numera, improvizacija, nazovimo kako god želiš ili želite. To je bila improvizacija koja je privukla zaista najviše pažnje i mislim da ljudi zaista vole nekako i taj moment verbalizacije. I prepoznaju jednostavno to što je vama i cilj, to je da donesete u najlepšem mogućem ruhu sve moguće vidove umetnosti u jednom performansu. Pozvam si da budeš deo našeg performansa. Apsolutno. Radosno ću prihvatiti. Hvala vam mnogo na vašem vremenu. Uskoro se sigurno sam vidimo u nekoj od koncertnih dvorana u Beogradu ili po mestima gde se izvode performansi. Da, mogu nas do tad pratiti na Facebook stranici Katarina i Ljubica Duo i tu će blagovremeno biti obavešteni o svemu što sledi. Hvala vam mnogo. A mi sada prelazimo, eto, vas da ste baš lepo i šarene danas, a prelazimo na nešto što je takođe vrlo lepo i šareno, a to su akvarijumi.
Da akvarijumi sa ribicama smiruju i ulepšavaju prostor, to je sigurno, a ljubitelji akvaristike u proseku gaje nekoliko do par desetina ribica, koliki je i izbor u većini prodavnica širom Srbije. Mi smo, međutim, tako reći, zaronili u najveći akvaristički centar u Srbiji, u kom, verovali ili ne, na jednom mestu imate preko 300 ribica, a nove i dalje stižu. Listen to me. The human world, it's a mess. Life under the sea is better than anything they got up there. The seaweed is always greener in somebody else's lake. You dream about going up there, but that is a big mistake. Da je zaljubljenik u vodu i akvaristiku, biljni i životinjski svet koji u vodi živi, Momir Kolarov kaže znao je još od malena. Ceo život sakuplja i slatkovodne i morske ribe, uzgaja ih i od toga danas živi. Svoju ekspanziju, ali i kulturu, akvaristika je, kaže, imala u Srbiji pre više od 2 decenije, onda je zamrla sve do nedavno. Akvaristika je 80. godina doživjela neku ekspanziju, onda je posle išla u blagi pad i tamo početkom 90-ih pojavile su se nove grane akvaristike, to je taj takozvani aquascaping i morska akvaristika. I sada ponovo polako akvaristika doživljava svoj rast. Odnedavno Momir u Novom Sadu živi svoj san jer je uspeo da na jednom mestu ima više od 300 riba, najlepših i najpraktičnijih akvarijuma i svega što ide uz to. Neke vrste smo ovde doneli koje do sada nisu bile zastupljene na našem tržištu. Recimo raže, toga nije bilo, imamo pirane, toga već ima na našem tržištu, ali ne tako često. Imamo arovane, ribe koje narastu i po metar i one su sad interesantne u svetu, drže bukvalno ljudi u akvarijuma 300-400 litara drže jednu ribu koja naraste skoro metar. Imamo murinu slatkovodnu, imamo list ribu koja je isključivo samo živim ribama se hrani. Ipak u svom domu Momir ima nešto što niko drugi nema. Imam morske ribice. Koje? Imam taj popularni Nemo fish, imam hepatusa, to je Dori popularna i još nekoliko vrsta koje baš nisu tako popularne u crtaciji. Jesu vašim klincima bili zanimljivi? Yes. No. If this is some kind of practical joke, it's not funny, and I know funny. I'm a clownfish. Svima nama sigurno kada kažemo akvarijum sa ribicama u domu, to nekako zvuči sa puno obaveza i pažljivom negom. Danas, međutim, uopšte nije tako. Najbitnije je prvo uspostaviti ravnotežu, to znači kad se akvarijum formira, što manje ga dirati, jer treba da prođe nekih 3 nedelje da bi se razvila bakteriološka flora u njemu i tada krećemo sa zamenom vode, oko 40% vode na 2 nedelje. Naravno, ako akvarijum nije pretrpan ribom, a ne bi trebalo da bude. Ako postoje odgovarajući čistači i ako vršimo redovnu zamenu vode, akvarijum ne zahteva gotovo nikakva druga održavanja osim hrane, koja možda bude jednom dnevno, 2 put dnevno, zavisi od vrste riba, nekad može jednom do 2. Ali i ostali Novosađani će uskoro u najvećem akvarističkom centru u Srbiji moći ne samo da dođu i zaista se istovremeno odmore i iznenade kao i mi, već i da za svoj dom izaberu autentične ribice, crtane junake poput Nema i Dore. A ostalo je još malo vremena do kraja, a vi budite strpljivi i ostanite sa mnom jer nakon reklama stiže pravi minjon sa sajta prva.rs. Pijem vino i rakiju vruću i ne mislim na traktor i kuću. Otkrivamo neke od Turbo Folk stihova koji će vas nasmejati do suza.